Alečković. Psihijatri i psiholozi ne mogu da budu protiv istopolnih zajednica. Psihijatri i psiholozi ne mogu da budu protiv istopolnih zajednica koje su zasnovane na emocijama, ali sam ja protiv usvajanja dece od takvih zajednica, izjavila je dr. Kamila Alečković. Kada su u pitanju emocije i ljubav u istopolnim zajednicama, psihijatri i psiholozi ne mogu da budu protiv toga, rekla je doktorka Mila Alečković i istakla da pripadnici ove populacije treba da imaju socijalna prava i prava nasleđivanja, kao i sva druga prava koje imaju svi ostali građani. Nakon što je usvojen novi zakon o rodnoj ravnopravnosti, stupio je na snagu. Javnost je uzburkala i vest o tome da je u izradi zakon o istopolnim zajednicama. Donošenje takvog zakona u Srbiji nije politički popularno, ali je rad na nacrtu zakona u istopolnim zajednicama započeo i činilo se da ne postoji neke posebne prepreke za njegovo usvajanje. Sve dok predsednik Srbije nije rekao da neće potpisati zakon o istopolnim zajednicama. Upitali smo Milu Alečković, kliničkog psihologa i antropološkog psihijatra koja je dugi niz godina provela u Francuskoj da prokomentariše stupanje na snagu zakona o rodnoj radnopravnosti i izradu zakona o istopolnim zajednicama i uporedi situaciju u Srbiji sa situacijom u Francuskoj. Na zahtev ministarke za ljudska i manjinska prava i društveni dialog Srbije Gordane Čomić, generalni direktor za demokratiju Saveta Evrope je pripremio ekspertsko mišljenje o nacrtu zakona o istopolnim zajednicama, koje je šef kancelarije Saveta Evrope u Beogradu Tobias Klesen Kemper predao ministarki Čomić. Mišljenje uzima u obzir standarde Saveta Evrope u oblasti borbe protiv diskriminacije na osnovu seksualne orijentacije i rodnog identiteta, kao i zaštite socijalnih prava, a usvajanjem specifičnog zakonodavnog okvira za istopolne parove, kako se navodi u mišljenju, Srbija bi se značajno približila ispunjavanju ovih standarda. Komentarišući ovu problematiku, dr. Kamila Alečković je izjavila da je ona lično protiv usvajanja dece od strane istopolnih parova, ali da u svim drugim pravima pripadnici ove populacije treba da budu jednaki sa ostalim građanima koji žive u heteroseksualnim zajednicama. Takođe, Mila Alečković smatra da roditelji odlučuju o zdravstvenoj zaštiti svoje dece. Mila Alečković, klinički psiholog i antropološki psihijatar, rekla je da roditelji imaju puno pravo da odlučuju o zdravstvenoj zaštiti svoje dece, te da odbiju sve zahteve u koje nisu sigurni. Jedina vakcina u Srbiji koja je odobrena za decu jeste Pfizer-BioNTech, a daje se starijima od 12 godina uz isključivu saglasnost roditelja i pediatra dok su pojedini roditelji u strahu, lekari kažu da je imunizacija dece poželjna. Upitali smo kliničkog psihologa Milu Alečković da li je saglasna da je vakcinacija dece protiv COVID-19 poželjna. Nova školska godina u Srbiji je počela, a roditelji su naravno pod pritiskom zbog preporuke zdravstvenih vlasti da se deca starije od 12 godina vakcinišu. Vakcinacija dece starije od 12 godina vakcinom proizvjeđača BioNTech-Pfizer moguće je u Srbiji još od juna meseca. Vakcinisanje te populacije snažno preporučuju zdravstvene institucije, a pediatrine sistematskim pregledima o tome obaveštavaju roditelje. I član kriznog štaba Srbije Predrag Kon jasno je stavio do znanja da bi trebalo vakcinisati svu decu, On je najavio da će predložiti da se vakcinisana deca razdvoje od nevakcinisane, te da će oni vakcinisani ići u školu dok će drugi pratiti nastavu online. Većina roditelja se pobunila protiv ovakvog predloga. Mila Alečković, klinički psiholog antropološki i antropološki psihijatar, rekla je da roditelji imaju puno pravo da se pobune protiv obavezne vakcinacije dece pogotovo kada se radi o davanju vakcine za koju bi prema njenim navodima testiranje trebalo da se završi tek 2023. odnosno 2024. godine. Ona je dodala da su velike svetske sile potvrdile da vakcinacija ne sme biti obavezna i dodala da ljudi poput predraga kona žele da zarade na provizijama od vakcina. Doktor Kamila Alečković, koja je simbol antivakserskog pokreta u regionu, po mnogima u kontinuitetu iznosi obmanjujući informacije o koronavirusu, njegovom nastanku razvoju kao i o načinu lečenja. Ona uživa veliku popularnost na društvenim mrežama, pa je tako videomaterijal u kojem navodi da ljudi ne moraju primiti vakcinu protiv COVID-19 od sredine avgusta ove godine je podeljen preko 30.000 puta. Nema potrebe ljudi da se vakcinišete lažnim Bill Gatesovim vakcinama, postoji hidroksihlorokin, plakenil i vermektin, ističe Alečković u videu koji je snimila za KTV iz Zrenjanina, čiji su gosti često protivnici masovne imunizacije i oni koji sumnjaju da koronavirus uopšte postoji. Međutim, dobar deo populacije smatra da njene tvrdnje nisu tačne, jer lekovi koje ona spominje, u prvom redu hidroksiklorokin i ivermektin, koriste se protiv malarije, odnosno parazitskih crva, i nadležni često upućuju apele kada je u pitanju njihova upotreba. Za hidroksihlorokin, koji Alečkovićka pominje pod nazivom Plakenil, kako se može naći u prodaji, Svetska zdravstvena organizacija je u aprilu mesecu 2021. godine rekla da ne preporučuje njegovu upotrebu za lečenje COVID-19, bilo koje ozbiljnosti. Dokazi iz studija pokazuju da hidroksihlorokin ima malo ili nimalo uticaja na bolest, hospitalizaciju ili smrt. Takođe nema dokaza da je hidroksihlorokin efikasan u prevenciji ili lečenju COVID-19 kada se pomeša sa cinkom, azitromicinom ili bilo kojim drugim lekom, rekli su iz Svetske zdravstvene organizacije za AFP Fact Check u aprilu 2021. godine. Američka agencija za hranu i lekove povukla je u junu mesecu 2020. godine dozvolu za hitnu upotrebu kojem je bilo odobreno da se hidroksiklorokin koristi za lečenje hospitalizovanih pacijenata obolelih od COVID-19. Ivermectin takođe nije odobrila Svetska zdravstvena organizacija i čak je upozorila protiv njegove upotrebe za COVID-19. U smernicama objavljenim 31. marta 2021. godine Svetska zdravstvena organizacija je takođe savjetovala da se Ivermectin koristi za lečenje COVID-19 samo u kliničkim ispitivanjima. Na mnogim portalima u regionu moguće je pročitati i sledeće. Napomenimo da su vitamin D i cink koje promoviše dr. Kamila Alečković suplementi koji su ključni za dobar imunitet, ali ne postoje zvanične instrukcije da bi trebalo da se koriste kao sredstva za lečenje COVID-19, stoji na zvaničnoj stranici Svetske zdravstvene organizacije. Pojedinci smatraju da je besmislena i izjava Alečkovićke da koronavirus ne predstavlja nikakav rizik, jer je prema zvaničnim podacima samo u Crnoj Gori od posledica COVID-a preminulo više od 1.500 i po pacijenata. Doktorka Alečković je u spornom videu istakla da se Bill Gatesu, vodećem američkom epidemiologu Antoniju Paučiju, u Sjedinjenim američkim državama sudi zbog njihove uloge u promociji vakcinacije protiv COVID-19, a oni najstrastveniji kažu sledeće. Tvrdnjama Mile Alečković dajemo ocenu teorija zavere. Ocenu teorije zavere dobija medijski izveštaj koji daje neistinit ili neproverljiv opis neke pojave događaja ili osobe, predstavljajući ih kao deo ili rezultat skrivenog plana, odnosno zavere. Za takve sadržaje karakteristično je da iznose niz tvrdnji predstavljenih kao činjenice, između kojih se utvrđuju uzročno posljedične veze bez nuđenja bilo kakvih kredibilnih dokaza. Dakle, Mila Alečković još uvek tvrdi da epidemija korone ne postoji. Mila Aličković, kandidatkinja za poslanika, svojevremeno na listi Dosta je bilo Saše Radulovića, poslala je skandalozno neodgovornu poruku srpskoj javnosti smatra politika. Ona je na Twitteru pozvala stanovništvo Srbije da ne nose maske, odnosno brnjice kako je napisala, jer epidemija koronavirusa uopšte ne postoji izlazi na ulicu, skini brnjicu. Nema epidemije korone, nego diktature. Vučić te laže po nalogu Svetske zdravstvene organizacije. Poručila je svojevremeno Mila Alečković i izazvala salve negativnih komentara. Revoltirani korisnici Twittera su je pitali da objasni od čega su im preminuli najmiliji ako korona ne postoji, a neki su predložili i kaznu za sve koji ovako istupaju volontiranje u jednoj od COVID bolnica i to bez maski. Mila Alečković, inače psiholog, na ovaj način se pridružila lideru Dosta je bilo Saši Raduloviću i njegovim sledbenicima koji već mesecima šire teoriju zavere po kojoj je pandemija opasnog virusa izmišljena stvari i prevara, te da mere zaštite poput maski i fizičke distance treba ignorisati. Ona je svojevremeno bila šesta na listi suverenisti, s kojom je Doste bilo učestvovao na tadašnjim parlamentarnim izborima. Radulović inače od početka pandemije koronavirusa iznosio opasne izjave poput onih da je sve u vezi sa koronom naduvano da se pravi cirkus bez razloga, a stavove nije promenio ni sada, kada je više od pola miliona ljudi umrlo od ove bolesti, prenosi kurir. Milalečković profesorka je neurološke psihologije, poznata je po svojim antivakserskim ali i mnogim drugim stavovima. Ona naime tvrdi da su PCR testovi potpuni promašaj, a rezultat koji daju su potpuni falsifikat. U javnosti iznosi tvrdnje da se pandemija bolesti COVID-19 koristi kako bi se uvele eksperimentalne mere koje imaju za cilj porobljavanje ljudi, da bi se mali broj globalista obogatio. Ona, naravno, kritikuje i proganjanje građana vakcinacijom. I mnogi smatraju da bi zbog svega toga morala da odgovara pred sudom. A šta vi mislite? Za sam kraj ove priče, tim lice Balkana vas pozdravlja, naravno kao i svaki put i ovaj put vam napominjamo da isključivo mislite svojom glavom. Srdačno lep pozdrav i do nekog narednog videa, ostanite dobro!